pojednostavite svoj život. Ljudi svetskog nastrojenja govore, blago onima koji žive po vilama i uživaju sve udobnosti, ali zaista su blaženi samo oni koji su uspeli da pojednostave svoj život, da su slobode omče tog svetskog napretka mnogih olakšica koje u suštini nisu ništa drugo do teškoće i da se tako izboje te jezive napetosti našeg doba. Ako čovjek ne pojednostavi život, mučit će se, a ako ga pojednostavi, neće više osjećati tu napetost. Neki Nemac je na Sinaju rekao jednom vrlo bistrom beduinčiću: "Ti si pametan dečko i možeš da se opismeniš." A posle, upita ga ovaj: "Posle toga možeš da postaneš inženjer." A posle: "Posle možeš da otvoriš automehaničarsku radnju." A posle: "Pa razićeš posao i..." A posle: "Zaposlićeš radnik i imaćeš mnogo ljudi oko sebe." Odnosno, reče mu dečko da imam jednu glavobolju, pa da joj pridodam još jednu, a poslije još jednu, ne razumem, šta mi fali sada kada mi je mirna glava. Većina glavobolja je od takvog razmišljanja da radimo ovo, da radimo ono. Kada bi sve ove misli bilo usmerene na ono duhovno, čovjek bi osjećao duhovnu utehu, a ne glavobolju. Sada i Mirjanima uvek naglašavam jednostavnost, jer mnogo od svega onoga što čine nije neophodno, pa ih usled toga nagriza napetost. Govorim im o jednostavnosti i podvižništu, neprestano pominjem. Ako hoćete da se oslobodite napetosti, pojednostavite život. I većina razvoda brakova upravo tako i počinje. Poslova je mnogo, ljudi imaju toliko obaveza da im se od svega toga zavrti u glavi. Rade oboje, i otac i majka, a deca kući ostaju sama. Um, nervoza, mali problemi, velike svađe, a posle automatski nastupa razvod. Eto, dotle smo došli. Ali kada bi pojednostavili svoj život, bili bi odmorni i radosni, ova napetost je zaista ubitačna. Jedanput sam se našao u nekoj raskošnoj kući i dok smo razgovarali, rekoše mi: "Živimo kao u raju, dok drugi ljudi oskudevaju." "Ma vi živite u paklu," rekoh im. "Bezumniče ove noći," rekao je Bog bogatašu. "Kada bi me Hristos pitao gde želiš da te smestim, u zatvor ili u jednu kuću poput ove, ja bih odgovorio u jedan mračni zatvor. Jer zatvor bi mi pomogao, podsjećao bi me na Hrista, na svete mučenike, podsjećao bi me na podižnike koji su živjeli po pešterama, podsjećao bi me na monaški život. Zatvor bi pomalo ličio na moju keliju i to bi me radovalo. A ovo vaše, na šta bi me podsjećalo i u čemu bi mi pomoglo? Zato me zatvor ispunjuje više, ne samo od jednog svetskog salona, već i od jedne lepe monaške kelije. 1000 puta radije bih bio u zatvoru nego li u jednoj takvoj kući. Kada sam bio u Atini u gostima kod svog prijatelja, zamolio me da primim jednog čovjeka pre ono što svane. Jer u neko drugo vreme on nije mogao da dođe. Došao je radostan i neprestano je proslavljao Boga. Bio je veoma smiren i jednostavan. Tražio od mene da se molim za njegovu porodicu. Ovaj brat je bio star oko 38 godina i imao je 7 dece. Bračni par, njegovi roditelji, 7 dece, ukupno 11 duša, živjeli su svi u jednoj sobi, rekao mi je, sa svojstvenom jednostavnošću: "Kada stojimo, nekako se može. Ali kada legnemo, ne možemo da stanemo u sobu. Malo je tesno. Slava Bogu, sada smo podigli jednu šupu za kuhinju i već je bolje. Oče moj, mi imamo krov nad glavom, a ima ljudi koji žive pod vedrim nebom. Njegov posao bio je da pegla, žive u Atini. Od kuće odlazio pre nego što svane kako bi na vreme stigao u Pirej gde je radio. Od stajanja i mnogo prekovremenog rada na nogama je imao proširene vene što mu je smetalo, ali njegova velika ljubav prema porodici činila je da zaboravi bolove i svoje zdravstvene probleme. Osim toga, neprestano je prekoreo samoga sebe, goreći kako on u sebi nema ljubavi, jer kao hrišćanin ne čini nikakva dobra dela. Hvalio je svoju ženu kao onu koja je pored dece i njegovih roditelja o kojima je brinula, odlazila je kod starih ljudi iz susedstva, uzimala njihovu odeću, prala je, sređivala im kuće i kuvala im supe. Na licu ovog dobrog porodičnog čovjeka bila je izobražena blagorad Božja. U sebi imao Hrista i obilje radosti, a njegova soba bila je preispunjena rajskim likovanjem.
Ljudi koji u sebi nemaju Hrista puni su napetosti i samo dve takve osobe ne mogu da se smeste ni u 11 soba. A onih 11 ljudi sa Hristom u sebi smestilo se u jedan sobičak. Vidiš, čak i pobožni ljudi, makoliko prostora imali, ne mogu da se smeste jer se u njih još nije smestio ceo Hristos. Kada bi žene iz Farase videle ovaj današnji luksuz koji je prisutan čak i u mnogim manastirima, rekle bi: Bog će poslati ogen da nas prži, Bog nas je ostavio. One su završale poslove na brzinu. Rano ujutro trebalo je da izvedu koza na pašu, da počiste kuću. Zatim bi odlazile u crku ili bi se okupile po pećinama. I jedna od njih, koja je bila koliko toliko pismena, čitala je i Sinaksara o svetitelju koju je praznovao tog dana. Posle su metanisale, molile se, a mnogo su radile i umarale se. Svaka žena trebala da zna da šije sve što je bilo potrebno za jednu kuću. Šile su ručno, mašina za šivenje bilo je malo, i to samo u gradu, u selu ih nije bilo. Možda u celoj Farasi bila tek jedna mašina za šivenje. Šile su čak i muška odela koja su zato bila udobnija za nošenje, i čarape su plele ručno. Sve su radile sa ukusom, sa ljubavlju. Uvijek im je preostajalo dovoljno vremena jer je sve što su imale bilo do kraja jednostavno. Farasićani se nisu okretali oko sitnice, živjeli su u radosti monaškog života. Iako, na primjer, ćebe nije bilo baš najbolje namešteno, pa je visilo malo na jednu stranu, da im kažeš: namesti to ćebe, oni bi ti odgovorili: što je, jel ti smeta za molitvu? Današnjim ljudima strane ova radost monaškog života. Ne misle da nečeg treba da se odreknu, da se malo pomuče. Kad bi ljudi mislili malo više monaški, kad bi živjeli jednostavnije, bili bi mirniji. Ovako se muče. U dušama su im napetost i očajanje. Onaj tamo je uspešan jer je napravio dva solitera, a onaj drugi jer je naučio pet jezika. Ja nemam ni jedan stan, ne znam ni jedan strani jezik. Oh, propao sam. Čovjek koji ima auto razmišlja ovako: onaj tamo ima bolji. Trebalo bi da ja uzmem takav. Kupit će bolji auto, ali opet neće biti zadovoljan, jer će uvijek postojati neko ko ima još bolji. Kupit će možda i ta još bolji, ali će posle saznati da ljudi sada imaju i privatne avione. I ponovo će da se muči. Tome kraja nema. A oni što nema nikakav auto, raduje se i za sve blagodari Bogu, slava Bogu, razmišlja on. Nemari što nema auto, što nemam auto, zdrav sam i mogu da hodam. Koliko ljudi bez nogu, pa ne mogu da se usluže, da se prošetaju, uvijek im je potrebno neko da im pomogne, a ja imam noge. Čovjek koji je hrom misli ovako: ima i onih koji nemaju obe noge, pa se tako i on raduje. Neblagodarnost i pohlepa veliku su zlo. Čovjek obuzet materijalnim stvarima, uvijek je obuzet brigom i napetošću, jer čas drhti da mu ne uzmu stvari, čas da mu ne uzmu dušu. Jednog dana dođe mi neki bogataš iz Atine, pa mi reče: oče, izgubio sam svaki kontakt sa svojom decom, ne poznajem svoju rođenu decu. Koliko dece imaš, upita ga. Dvoje, reče mi. Odgajao sam ih ptičijim mlekom, šta su hteli, to su imali. Čak sam im i po auto kupio. Iz razgovora sam shvatio da je on imao svoj auto, žena svoj, a deca opet svako svoj. Rekoh mu: blagosloveni moj, umjesto da si rešavao svoje probleme, ti si ih samo uvećavao. Sada ti je potrebna jedna velika garaža za automobile. Jedan automehaničar koga plaćaš 4 puta više da bi ih popravljao. A pored toga, svi četvoro se u svakom trenutku nalazite u opasnosti da nastradate. Ali kada bi živao malo jednostavnije, tvoja porodica bi bila na okupu, razumeli biste jedni druge i ne bi imao takve probleme. Sada ne krivi svoju decu, sam si kriv jer se nisi potrudio da ih drugačije vaspitaš. Jedna porodica, 4 automobila, jedan automehaničar. Valjda neko u njih može da sačeka, pa da ide malo kasnije. Sve ove olakšice izrodile su samo teškoće. Posjetio me je jedan drugi čovjek. Bilo ih je 5 u porodici. On mi reče: oče, imam jedan auto i mislim da kupim još 2. To će da nam mnogo olakša život. A razmišljaš li o tome koliko će teškoća to da ti ovo se stvori? Upita ga. Jedan auto parkirat ćeš već u neki ćošak, a 3 kućeš sa njima. Treba će ti jedna garaža i jedna ostava za gorivo.
bit ćete okruženi opasnostima sa tri strane. Bolje da imate jedan auto, a da smanjite svoje izlaske. Imaćete vremena za svoju decu. Bićete mirni, jednostavnost je iznad svega. Nikada nisam razmišljao o tome, odgovorio starče. Neko nam je rekao da dva puta nije uspeo da zaustavi alarm na svojim kolima. Jednom zato što je ušla muva, a drugi put zato što je on sam ušao nepravilno auto. Takav život je pravo mučeništvo. Je sve mnogo komplikovano. Većina stvari koje bi trebalo da olakšaju život samo rađaju teškoće. Mirjani se dave u mnoštu stvari, puni su razno raznih olakšica, a načinili su svoj život tako teškim. Ako čovjek ne pojednostavi stvari, jedna olakšica stvorit će bezbroj teškoća. Kada smo bili mali, sekli smo drveni kalem za konac sa strane i provlačili klin kroz njega. Tako smo dobijali lepu igračku pa smo se radovali. Mala deca vesele se jednom automobilčiću više nego što se njihovi oči raduju kada kupe Mercedes. Upitaš li devojčicu, hoćeš li lutku ili soliter, vidjet ćeš da će ti dati odgovori lutku. Zaista, mala deca bolje poimaju šta je to taština ovoga sveta. Starče, šta ljudima može da pomogne da bi shvatili tu radost koja se krije u jednostavnosti? Da dublje razmisle u smislu života, ištite najpre carstvo Božije, odatle potiče jednostavnost i svako pravilno postavljenje.